Estos reportajes. Mir vlado, govori za mir. A, mir. Mene će biti mir. Šta ti vlado misliš? Češi ga prvi put u životu. Govorite, govorite i za mnom će. Da govorim. Šta, da rećem recimo da sam ja rođeni Mežanin? Ne, ne, samo nećete za trajekt. A i to mislite kao i Mežanin, šta mislite o tome? I kao Mežanin i kao... Kao stari Mežanin, mislim da je to ipak dobra stvar da dođe.